Dobar dan. Dobar dan. O, Bože. Ljudi, nije nas bilo. Vanessa, ona inače svake druge nedelje ima plivanje u školi. Ima ona i kapu za plivanje. Ali džabe kad je njoj kosa gusta, teška, jel da? I ona meni nekad dođe kući sa mokrom kosom. Tako da se ona prehladila. Znači, usta ne zatvara po ceo dan, noću, hvala Bogu, ne kašlje. Dva sirupa smo promenuli. I sad evo idemo kod lekara. Na, da, kod doktora, na kontrolu, da vidimo šta, da posluša pluća. I do Migrosa moramo. A što se mene, prijatelji, tiče, znači bolje da ne znate. Ishvalila sam onog zubara u Somboru ko nikad do sad. Tako da, sutra ja idem kod zubara. Evo, stigli smo busom tu kod doktora. Bus pun. Da, kao što rekoh, ja sam zubara nahvalila na sva zvona. Ja sam, ljudi, došla ovde. Mene počeo zub da boli, morala sam ići živac da uništim, da bi ja sledeći dan ovo ovde, što mi je stavljao, lepio, šta ja znam, puklo, ne mogu normalno da pričam, jer je jedan deo otišao i grebe mi jezik kad pričam. Tako da sutra imam termin, idem to da popravim. U petak idem da mi vade lek što su uništili živac, da napune kanal. Znači, katastrofa. Katastrofa. Čekaj, Vanessa, mamu, čekaj, mamu. Ti si brza. Ajde, zvoni, idemo. Evo, prijatelji, završili smo kod, dobili smo dva papira. Jedan papir je da tek u četvrtak ide u školu. Čekajte se malo. Da, jedan papir je da tek u četvrtak ide u školu, a drugi papir je da je... Smem da idem plivati sa da, tri nedelje. Da, kako? Tri nedelje. Tri nedelje su je, doktor joj je oslobodio od plivanja. Rekao je da nisu normalni. Da deca u 7:15 idu 2 sata plivat, po minusu 6, 7 i tako, ali aj sad. Idemo do Migrosa. Da, da, idemo sada do Migrosa. E, tako ona ceo dan, ceo dan. I još... Biće to dobro. Biće to dobro, Nikice. Oj, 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 oj. Idemo, curice moja. Aj sad, Miki, šta hoćeš? Koliko imaš novaca? Pet. To je 12. To je, pa nemaš dosta. Ma nemoj, nemoj. Uzmi nešto za 5 franaka, sad je bio Božić i sve. Nadobijala si svega i svačega. Aj, kula, 13 franaka. Moram ići dole da uzmem nešto za jest, pojma nemam šta ću. Gde si, jesi našla nešto? Gde si, devojčice, mamina? Pa šta će ti, je li Valentina reka da ti je naručila? Eto.
I još onda imaš 3 franka. Možeš. Mama će doplatiti 95 rapa. Čekaj, imam isto tu rapa. Nemaš dovoljno, falit će ti. Idemo sad Miki dole da mama uzme nešto za jest. Da. A što ne uzmeš drugu boju? Ja vidi kako je to malo bez veze unutra. Vidite što je ništa napunjeno. A 4 franka košta. Još uvek nema onih za rernu riba, pa sam uzela ove obične. I već evo za maskenbal. Dan 2, dobro jutro. Juče ljudi nisam mogla da snimat, Vanessa je previše kašljala. I tako da nisam mogla jednostavno. Kao što rekoh juče, idemo evo kod zubara. Onaj donji deo gdje mi je zablombirao zube je puklo komplet. I znači nit jes, nit pričat. Kao da jezik režemo staklo. E tako mi je. Sad idem to, ili će mi išlajfat, pa će napraviti novo, ili ne znam šta. Eto, nemam pojma. Prošle nedelje su mi radili, živac uništavali. Sad u petak opet idem da mi napune. Tako da, znači, užas. Katastrofa. Ja ishvalila ordinaciju privatnu do nebesa kad ono sranje ispade, ljudi moji. Znači, rekla sam, sad sam radila u Srbiji zube i više nikad. Ne, uopšte me ne zanima. Hoće neko reći ima super zubara, ima njih super, ali rade ofrlje. Tako da nemala šta jest, ali ću ovdje platiti zubara, Boga bi vam kažem. Sad ovaj zubar mora da popravlja tuđe sranje. Tako da čekam bus, pa onda idem. Našla sam novog zubara. Evo tu odmah Migros i evo ga ovdje preko puta. Kod onih više ne idem, naravno račun je plaćen. Tako da nisam više njihov pacijent. Onaj račun je plaćen od pre. Što su rekli da nije. Jel nemoguće da ovdje ako ne platiš jedan mjesec odmah dobiješ kao opomenu. Da meni godin dana niko nije slao opomenu. To znači nije tačno. Tako da našla sam novog zubara i tako da sam zadovoljna. Još jedan sprat. Ljudi, kako ste mi? Jeste mi dobro svi? Evo, prijatelji, 3 minute sam bila. Pošto ja imam sada ovdje svoju zubarku, ona nije tu, pa mi je zubar samo išlajfao. Da mogu da jedem i da pričam. Jer me jezik užasno ovdje boli. U petak, kad dođem, onda ću pričati sa mojom zubarkom da mi stave metal. Ako je metal, kiša nam pada. Ako je metal, neće da pukne, neće da ode. Mislim, nadam se da neće da pukne. Tako da ću pričati sa mojom zubarkom u petak, pa će mi ona valjda da dobar savjet šta je bolje. Evo, završila sam. Išla sam časom u Denar da kupim slatki kupus. Hoću danas da kuvam. U Migrosu u apoteci sam uzela Vanesi, verovatno mame znaju, Vicks Medi-Night. To
namažete na grudi detetu i onda kao malo se smiri. I onda se smiri kao kaša. Znači, nema šta nisam probala, ljudi. Pa sam sinoć do 1 ujutro na YouTube tražila te stare recepte neke za decu protiv kašlja. Pa sam nešto vidjela. Jedna banana, ugreje se voda, ispasira se banana, ugreje se voda, kad se dobro ugreje, sipa se na bananu, malo odstoji, može se procediti, a može tako i ostati u čaši voda sa bananom i samo dodate med. Tako da ću i to probati. Znači, nema šta nisam probala. I luk sam kuvala. I sve. I presečem luk, stavim je pored glave. Da joj smiri. Tako da, još kaže ona meni, mama, hvala ti što si tu za mene, što se brineš za mene. Ja joj rekao, ljubavi, pa ko će? Ko će ako neće majka? Rekao, mame su takve. A da... Tako da evo idem kući sad pa ću da pristavim slatki kupus. Znači mi, molim te, još jednu. Pa ne, sve si ozdravila? Malo. Nešto nam je mrak u sobi, a? Vanessa, ima neke druge baka, ne voli limun. Sutra ideš u školu? Aha, neko da. Aha. Aha. Eto, prijatelji. Ništa, čućemo se koji drugi dan. Ovih dana sam stvarno bila u haosu zbog Vanese i zbog zuba i ne znam ja čega, tako da sada počinjemo normalno da snimamo. Lep pozdrav, dragi moji prijatelji.